početkom jula 1991. godine dolazim u Krajinu, tačnije u Knin, gde je bila jedna velika bolnica, tu je bilo dosta lekara, a u isto vreme sam saznao da na prostorima Krajine, Banije i Korduna nema hirurga, da se tamo vode žestoke borbe, ja sam se prijavio da odem tamo. Tako da sam posle 15 dana stigao u Dvor na Uni i tu sam ostao godinu dana. Faktički, pošao sam na dve nedelje, ali ostao sam godinu dana. Ljudi mnogo često pitaju zašto godinu dana, kažem. Pa ja sam to svugde rekao, i film se ne napušta na sredinu ako smataš da trebaš biti tu. Patriotizam se ne meri kilometrima. Ja uvek kažem, treba li da branim Sofiju koja je 120 km odavde ili Srpske krajine koje je 700 km. Normalno tamo živi moj narod i pored Hipokratove zakletve, znači da ipak jedna nacionalni naboj pomoći svome narodu napačenom koji je ostao bez zdravstvene pomoći je bila glavni motiv da ostanem godinu dana tamo. Pokrivao sam jedan veliki prostor, to je Banije Kordun, otprilike nedo oko 250.000 stanovnika, to Čilni Gladovi, Kostajnica, Dvor na Uni, Glina, Petrinja, Vrgin Most, Vojnić, Petrovo Selo, sve dole do Bihaća.